Hroničan umor i iscrpljenost jesu znaci da je vaša limfa u stagnaciji i da joj je neophodan lagani pokret kako bi se energija vratila. Zdravo dragi moji i dobrodošle u moj novi video. Evo mene posle malo duže pauze, ponovo sam spremna i radosna što ću vam snimati raznorazne teme, što ovde za kanal, što za moju online platformu. Ukoliko ne znate još ništa o mojoj platformi, imate na mom sajtu, a link pronađite u opisu videa. Dakle, ponovo pričamo o limfi, ali danas uključujem i hroničan umor, jer je to tako česta pojava u današnjem svetu i to ne samo kod starijih osoba, nego upravo i kod veoma mladih devojaka, žena. I lično smatram da treba što više da se priča o ovome kako bismo zajedničkim snagama pronašle rešenja i kako ne bi ni jedna žena niti devojka baš predugo patila od ovoga. Ja iskreno da vam kažem, ne smatram da hroničan umor treba da bude deo nas zauvek. Ok, svima se dogodi, pa čak se i meni dogodilo da imam epizode hroničnog umora, ali ono što je zadatak svake žene i ono što je bio moj zadatak jeste da pronađem razloge zbog kojih sam hronično umorna. Ja sam to učinila i to isto savjetujem i vama. Nije, odmah da vam kažem, samo do tela. Dakle, nije do toga samo što se vi ne krećete dovoljno, što je vaša limfa prosto u stanju nepokrenutosti što se tela tiče, nego tu ima jako mnogo nepokrenutosti vaših misli, sećanja, emocija. Ne zaboravite da je sve u nama usko povezano i ukoliko vi čak i pokrećete vašu limfu, a ne pokrećete misli, emocije i sećanja, može se dogoditi da osetite simptome hroničnog umora. Dakle, mi moramo da idemo u skladu sa našom prirodom koja uvek kaže da trebamo da se krećemo. Dakle, energija se uvek kreće i nikada nećete primetiti da je energija korisna ako je u stagnaciji. Razmislite o ovome i ukoliko imate mnogo toga nerazrešenog u vašem unutrašnjem svetu, počnite polako da se pozabavljate tim. I danas imam za vas nešto što će vam, sigurna sam, biti mnogo korisno. Dakle, kada sam ja imala epizode hroničnog umora, onda sam naravno istraživala šta je ono što meni lično prija i svakako da mi nije prijao uopšte nikakav preterani pokret, niti neke agresivne vežbe disanja, niti bilo šta što bi me opteretilo, pa sam tako ja sebe nekako intuitivno pustila na prostirku da vidim šta je ono što će meni bar malo vratiti energiju. I jako mnogo vežbica i položaja sam istražila, kasnije i kroz edukaciju sam prosto utvrdila i zašto te vežbe pomažu, a danas sa vama delim jedan položaj ili vežbu kako god, koji se zove položaj psa na dole. Ukoliko možete i spremne ste, možete da ga isprobate. Ja sam radila dinamično, polako, nekada sam radila baš dosta nežno, nekada sam onako malo ubrzavala tempo, ali primetila sam da recimo kad god pokrećem malo jače listove, tada se nakon toga moja energija lagano vraća. Kasnije sam istražila da je to upravo zbog toga što se limfa iz stopala i listova nakon pokretanja nogu i listova vraća ka gore do srca i onda se polako i energija vraća. Pa hajde sada
čisto da vam pokažem kako se izvodi taj položaj, a podsjetit ću vas za kompletno vođene časove. Možete doći kod mene na platformu i da pronađete upravo ono što će vam evo sada u tim nekim epizodama hroničnog umora biti korisno. Ja uvek preporučujem da to budu neki lagani časovi kojih baš mnogo ima kod mene na platformi, jer kada imamo epizode hroničnog umora, onda svakako ne možemo toliko mnogo da se pokrećemo, a znamo, pritom važno je da naglasim i to, da limfa nema svoju pumpu kao srce i da joj mi moramo pomoći da se pokrene. Ako se mi uopšte ne krećemo, čak ni ono minimalno, recimo 5 minuta, a imamo epizode hroničnog umora, nikako ne pomažemo sebi, da. Ne možete da se pokrećete, umorne ste, ali to ne znači da trebate odmah da odustanete od sebe, nego polako da uvodite sebi nekoliko minuta danas, recimo 5 minuta, sutra 10, preko sutra 15 i da tako održavate nivo svoje energije. Hajde da vam pokažem kako se izvodi. Dakle, idemo najprije u položaj na sve 4. Dakle, ja vam sada samo pokazujem vežbicu, a vi možete da je uradite koliko god puta želite i da tačno primetite da li će vam prijati to kada malo jače pokrenete listove i stopala, a sigurna sam da hoće. Pređemo najprije u položaj na sve 4, pređemo na cele dlanove. Odlično, i sada ćemo samo nekoliko puta najprije da pokrenemo stopala. Izdužimo jednu nogu i kružimo nekoliko puta. Gledamo u prostirku i trudimo se da dišemo. Odlično. I onda polako spustimo nogu dole, pa podignemo drugu. I kružimo samo nekoliko krugova. Odlično. Lagano i nežno. Super. Budući da idemo u položaj psa na dole, koji je možda malo zahtevniji za kičmeni stup, hajde da pokrenemo kičmeni stup. Udah, neutralan položaj karlice i dug izdah, skroz savijemo kičmeni stup. I udah, leđa čine oblik sedla, pogledamo pravo i dug izdah, idemo ka dole i udah, lagano i dug izdah. I idemo još 2 puta, udah, izdah, polako i udah, izdah. Super. I onda polako pređemo ponovo u položaj na sve 4. Idemo na naš ključni položaj. Dlanove pomerimo za jednu dužinu. Idemo, pređemo na nožne prste i polako. Sada nastupamo mi i naši listovi. Idemo lagano sa jednog stopala na drugo. Osetimo listove. I ako možemo, ostanemo ovako i radimo nekoliko puta. Ako nam treba pauza, obavezno zastanemo, sednemo na kolena i polako se uspravimo prema gore. Važno je kod hroničnog umora da ne radite ni jednu vežbu agresivno, niti da sebe prosto terate na neke položaje. Pratite intuitivno šta vam u tim trenucima prija. I idemo da probamo još jednom zajedno. Hajmo, diši kroz nos, ako možeš. Idemo, udah, izdah, udah, izdah. Raširimo nožne prste koliko možemo. Odlično, nastavi. Ako ti treba opet pauza, ti je slobodno napravi. Fenomenalno.
I onda polako idemo u centar, super, i sednemo, odmorimo se i ukoliko želimo ponovimo u nekoliko krugova. Ono što je najbitnije i najvažnije jeste da primetimo da li nam se energija nekako postepeno vraća, da li smo prodisale i da li se osjećamo bar malo bolje nego na početku. Šta vam savjetujem još kod hroničnog umora? Sem unosa tečnosti, savjetujem vam isto takođe i da nekako budete što nežnije prema sebi. Ukoliko spoznate putem da ste pune nekih duboko potisnutih trauma, sećanja, da imate konstantno mentalni pritisak, mnogo misli u vašem umu i da gotovo nikada ne odmarate, dajte sebi vremena i prostora i budite nežne dok negujete svoj um, svoje telo i svoju dušu. I otpuštajte što više, jer što više otpuštamo onog, da kažem, negativnog u nama ili nečega što nam više ne treba, reći ćemo tako, to ćemo imati više prostora, više energije i bit ćemo zasigurno više odmornije. Hvala vam na gledanju. Ukoliko želite, prijavite se za moj besplatan nedeljnik. Jednom nedeljno dobijate jedno divno pisamce od mene i u tom pisamcetu uvek imate neke savete za pokret, vežbe disanja i sve drugo. Hvala još jednom i vidimo se u nekom novom videu, a ispod videa svakako čekam vaše utiske da mi kažete šta mislite o hroničnom umoru, koliko često vas muči i da li ste pronašle neka rešenja, kao i to kako je na vas delovala ova vežbica. Ćao!